Izabrali smo, na ovoj skupštini izabrana je nova uprava sa poznatim ljudima, sa poznatim imenima koji žele da u narednom periodu jedinstvo vrate na stari put koji je bio unazad 30 godina. Ima puno problema koji treba da se reše. Ja sam od onih koji je za ono da se ništa ne rešava preko kolena, nego da to bude korak po korak. Znači, svaki dan u hodu ćemo da rešavamo sve probleme koji stoje ispred nas. Tu je i prvenstvo, već druga polovina augusta počinje prvenstvo. Koliko sutra će upravni odbor da se sastane, da porazgovara o igračima, da se porazgovara sa trenerima i da počnemo sa pripremama koji nas čekaju. Ono što ste jasno i glasno rekli, jedinstvo mora da uspostavi saradnju sa fudbalskim klubom Radnički, da se zna red, poredak i očekuje vas mnogo posla. Svakako, za mene je broj jedan klub u Pirotskom okrugu Radnički Pirot, uvek će da bude, uvek je bilo, uvek će da bude. Ali bih želeo da jedinstvo bude taj klub koji će da bude klub broj dva u Pirotu. Mi smo za svaku vrstu saradnje sa Radničkim, s obzirom da ja sam dete i Radničkog, i da bih voleo sa njima da još bolje sarađujemo.